prema drugoj ženi, mogu da uplovim u još 10 odnosa, ali ja imam emociju u sebi. Daj, molim vas. Te priče mogle su da prolaze u 16. vijeku kad su pijani dolazili kući i razbijali ženu, a viđali se sa švalerkama. A žena i dalje sjedila tu, kuvala, spremala. Sad je 21. vijek kad i žena ima velika prava kao i muškarac. Ali da ga boli uvo i da nema emociju, ne bi se ponašao kako se ponaša, ne bi te provocirao, ne bi pričao o tebi kod drugih i slično. Što i sam rekao da je pričao meni o tebi i slično. Razumeš? Znači, tebe kad boli uvo nekome, ti njega ne spominješ. To je poenta, ja sam i Ani rekla. I da ti da te provocirao i da ovo i da ono, sad sam mi to rekla, rekla da zna i da je videla. Sad na njoj kako će i na tebi, kako ćeš i na njemu i kako će. I kako to bude išlo. Ma oni sa mnom nemaju ništa, Martina. Ja sam izolovana iz te priče. Ja jedino, zašto je problem? Ja lično, ajde sad, ti si starija, imala si možda više momaka i svega, ali ja lično iz moje neke perspektive i kad sam ja imala momke, nebitno, i kad sam dolazila do takve situacije da je šara ovo, ono, nebitno. Nikad u toj situaciji ne treba kriviš devojku, konju jebe, ona je slobodna, nekad je ono što hoće, ali on lično na njega trebaš da ideš. Ta djevojka je dolazila po savjete na moj krevet dok sam stala sa Filipom. To je djevojka sam radila tretman lica. To sam i njoj rekla. Razumeš? Do juče me nudila tu sa uštipcima. Kapiraš? Tražila mi slatko. To su sve neke stvari koje ne radiš, ne pitaš. Ja sam ja mogla, dok nisam pričala s tobom, da dođem da kažem, ej, Martina, imaš nešto slatko? Ne. Nemamo odnos. Da, ako tebe znala, možda biti konto. To su ti mentalni sklopovi za ostali. Užas. Užas. Nego mene boli. Na stranu sad moja emocija što mene ovo povređuje, što se ja pokušavam da se nosim i nosit ću se ja sa tim. Vidjela sam kako završim ujutru, ali nebitno. Ali ću se nositi ovako kad su ovdje ovi crni stolovi i to. Meni, pored moje emocije što sam povređena, sjebana i to, boli što on sebe dovodi u ovo stanje. A to je da ponovo ludi, zbog nekog komu ne znači ništa, razumiješ, da zbog nekog ko ti opet ne znači ništa gađaš druge ljude flašama, sebe dovodiš do ludila, ti objašnjavaš nečiji život, nečije ponašanje o kojem pojma nemaš, jer generalno o čemu ste vi pričali? O čemu si ti mogao da pričaš sa njom? Ni o čemu, prijatelju, ti nisi imao s njom 10 kvalitetnih rečenica da sastaviš. Osim da pričate, ne znam, o horoskopu i glupostima. Ti dovodiš sebe u ta stanja da ti moraš umjesto 3 mjeseca kraja realitija da si proveo u miru, ajde da si se kajao za neke svoje stvari, pa rekao, e, neću jebem u mamu više dozvoliti da povredim ovu ženu, sad ćemo da guramo, pa što kaže Zola jutros, ugrišću se ja za jezik, ili ša, ko je rekao ša, ugrišću se ja za jezik, ugrišće se ona za jezik, izgurat ćemo ovo do kraja i to je to. Ne, ti si odlučio da 3 mjeseca pred kraj napraviš sranje i da se objašnjavaš ovdje za neke svoje usrane postupke. Ja sam odlučila da radim na sebi. Biće mi teško, ali sam odlučila da radim na sebi. I ne treba mi ništa od toga, ali opet mi s druge strane mi bude žao. Meni svaki put kad on napravi meni sranje, kad me polije, kad me pogodi, kad ovo pljune, nebitno. Meni bude žao zbog njega. Jer znam da će sutra mora da se pravda za to. Što kosiče? Od uksa si bila. Od uksa. Nenormalni problemi su vas našli ovdje, to je definitivno. Da ste spolja i nekako, ali ovdje je to prevelik pritisak od sad na klipovi i ovo ono, potencira se. Moraš, znaš da pričaš o tome i moraš da ovo da ono. I normalna stvar da je to velik pritisak. Možda ti držiš jebiga. Ja. Kad se sjetim klipova tih, pa kad mi pustiš... Kad si plakala ono? Da. Užas, ono je bilo užas, stvarno. Kad mi pustiš njegov seks, prvi onaj, dobro se sjećam. Pa onda... Vaš ili... Njegov sa Majom, da. Pa onda ovaj... Seks do mene u izolaciji. Ja čujem sve, svaku riječ, sve. Pa njegov prolazak pored mene, ja razbijam staklo, on prolazi kao pustite, nek razbija, kao njegove zebancije.
Užas, pa onda dovede Maju na moj krevet kao baca je tamo na mom krevetu. Ali kad si ti ispala da je kontradiktorna, onda kad si ti pokušala da se vratiš s Dejanom u odnos, kad si htjela da se vratiš s Dejanom, kad si se vratila u odnos s Dejanom, to je ono. I sad on ima argumenta da ide s tim i da se vraća na tu priču. Razumaš? On kod Maje je pokazao se da ono što je on sumnio da je istina. Razumaš? I tu se podudarate i ti i on. Zna on kako sam se vratila i na koji način. Kad sam ja ovdje lupala i razbijala, da mi je Dejan prišao tad i rekao nećeš to više raditi, ovo i ono, ja sam tu bez obzira na sve. I onda smo se tako i izbližili. Ispalo je kao da smo mi jedno drugom odmah legli u krevet. Ne. Prvo smo hodali, tako družili se, pa poljubi me u obraz, pa ovo, pa ono, pa na kraju smo eto završili zajedno. Ali tad kad sam ušla sa Dejanom i kad me Dejan pitao nešto vezano za Filipa, ja sam rekla ne mogu da komentarišem. E zato je dolazilo do svađe. Zašto ne možeš da komentarišeš? Jel ti dalje imaš emociju, jel ovo, jel ono, razumiješ? Ali sve da je tako, ja sam se opet vratila u odnos gdje sam bila 5 godina. Razumiješ, nisam otišla nekom Žiki tamo. Žiki, to da. Ali on je to pričaš onda, ljubomori se ti na njega i to sve. Razumeš, ispuno je kako su njegove tvrdi, njegove osjeće bili istiniti, to je to. A Martina, on mene da nije ostavio, mi bi daleko, daleko dogurali posle prve priče. Jer ja sam tada u njega imala povjerenje. Ja sam njega gledala kao zaštitnika, kao nekog ko će da se bori, s kim ću imati budućnost. Sve onako kako je pričano. Ništa. Ništa. Ne, on je odlučio preko noći da dok sam ja u krevetu, našem krevetu, da dođe meni da mi kaže da me voli najviše na svijetu 2 puta i da nikad neće napraviti nešto što će me povrijediti. I onda je otišao i poljubio se u radionici. Pa sam ja otišla sutradan u Amidži pa su onda imali seks. Pa sam ja došla iz Amidžija i oni sjede tu, drže se za ruku. Ja taj prizor nikad, ja ulazim sa poklonima od CD-Vite. A on tu sjedi, drže se za ruku, treba žurka da krene. Mi na žurku, a ja ne znam ništa. A mi na žurku, a vidim Matora, Sale, Lux, Mate, Anđela, hoće nešto da mi kažu, a čute. Niko neće ništa. Oni se svi dogovorili u kući da mi niko ništa ne kaže. A ja, intuiciju, ja u Amidžu, ja Ognjen kaže, jel smatraš Dalila da vaša veza ima budućnost? Vidi, ja sam neko ko zaboravlja, razumiješ? Ja zaboravim brzo. Zobičali ti ja i Anđelu pušioni, sećam se. Tako je. Ja kažem, rekao ne. I suze mi same, tad suze mi same ovako iz lice. I puste naš video i ja plačem. I ovdje neki osjećaj odvratan. Jutro sam imala taj osjećaj, mislim da se desilo nešto opet u izolaciji. Ali nebitno, mislim da su se opet ljubili. Ne znam, nisam pitala nikoga, ali pretpostavljam. I ja izađem napolje u vrijeme reklama i pitam reporterku. Rekao, možeš mi kaže šta se dešava u kući? Kaže, ne mogu, nemam signala, nemam mreže. Rekao, to je to, čuj, nemaš mreže. Razumiješ, mislim, svakako ona meni ne smije reći ništa, znaš. Ali ono, ajde, ako možda bi mi rekla. A onda ti je rekla, ne smijem ništa da kažem, pa jajde, ali kad je rekla, nemaš mreže. Da, nema mreže, odmah sam ja znala. Ništa, ja se vratim u emisiju, bla, bla, završeno, ajde. I ja ovdje, kad oni meni kao, idemo na žurku, znaš, uhvatio i neki gas, rekao, šta je ovo? Vidjela sam ja njih dvoje da se drže za ruke, znaš, ajde, rekao, ono, kapiraš i dalje gajiš nadu da to nije to. I mi na žurku i oni uzeli, ne znam, piće, ovo ono, i kaže meni Matora, moram da ti kažem, kao sad budi, znaš, spremna, ovo ono, oni još nisu došli na žurku. Kaže, poljubili su se. I meni tu haos u glavi. Kaže Matora, sad ćeš samo da plešeš, da kao da se ništa ne dešava. I tako je bilo. Ja plešem, a u meni, što kaže, 100 stepeni, vrištim. I oni dvoje ulaze. I ništa, oni tu za rulet krenu da se žvalave, ovo ono, gore, dole. Da. E tad kreće moje ludilo. Onda nervni slomovi, ovo ono. Ovo je onaj nervni slom, majko manjela, ovo. Ovo ono, u pubu. Kad ti padala ispred kuće. Tad, vidite sad kad smo se pomirili, stigne nama slika. Ja u pubu plačem, u onoj zelenoj jakni mojoj, a on gore na slici u čošku slika, ovdje stoji u pušioni, drži cigaru i, znaš, ono kao da gleda negdje u daljinu, sjeban skroz. Ja ne kapiram kako je ovo slika, ja plačem, on gore u čošku, znaš. Da bi on meni rekao, a ti znaš, kaže, ova slika, kako je nastala? Rekao, nemam pojma. Kaže on,
tad su pustili video gdje ti plačeš, a kaže, ja sam bio s njom, sa Majom, i kaže, ja sam ustao, otišao na cigaru i kaže, samo mi se jednom u životu zacrnilo pred očima nešto vezano za Brunu kad je bilo. Bilo mu je crno pred očima, nije mogao da dođe sebi, ne znam nijakoliko. I kaže, tad drugi put kad sam vidio kako plačeš, kaže, zacrnilo mi se, a kaže, ne mogu da imam nikakvu reakciju jer znam kakva je ona. Skočit će mi, šta ti, znaš, on iskopat će mi oči. I kaže, ja posmatram iz pušione i gledam i kaže, ne vjerujem, došlo mi da ti priđem, da te zagrlim, da ti kažem, pa tu sam, sve u redu, a kaže, ne mogu. Znaš, i tad je nastala ta slika, kako je on gledao na taj video. Da. Razumeš? I ovaj, i tako, eto. Sad ću se toga. Bila je ta slika, to sam gledala od spolja, mislim. Da. I onda tako, znaš, čuješ sve to, eto, to je za tu sliku, to mi je nedavno pričao. I onda, znaš, desi se ovo gdje ne možeš ni da, mada ni naslutiš. Ni da naslutiš. Da će opet slične situacije. Ali on prema Ani nikad nije moja emocija kao prema Maji. Maja je drugo, s Majom je bio u odnosu, svojom prevari i onda mu je žao i Maji, kao po šta je Maja prošla. Nije isto, nisu Maja i Ana isto. Za Maju treba da ti bude krivo kao šta, ali neš nikom odnos na polju. Još priču da je voli da ovo da ono, to je već drugo, a Ana... Ovo je još manje vrednije da ostavi nju tu. Znači, prema kome nema ni griži u savesti ni ništa, ni emociju ni ništa. Pojim te da to njegov glupina, samo ništa više. Ja sam to ni njemu rekla. Pa mislim, a i ja da budem sa dečkom. Za kog znam da voli nekog drugog, mislim, alo, ženski mozak, žena. Alo, sad na krevetu Viktoriji kaže njoj, Viktorija, jesi ti svjestan da on voli drugu ženu, kaže ona. Ma mene to ne zanima, mene odgovara da ja se zagrlim sa njim i da se ja poljubim, meni to odgovara kao. Znate, žensko, da mislim da se ljubim s muškarcem za kog, pritom živim u istoj kući, da znam da taj muškarac voli drugu ženu. Pa žensko sam jebao u majku, žensko. Nisam muškarac, pa znam ova žena voli drugog, voli me ovo i poljubit će, blablabla, to je drugačije. Žensko sam, da ja ljubim nekog. Tako znam da voli nekako. Nezrela je ona, znači. Jesno na rečima jako. Šta je nezrela? Joj, Martina, molim te. Prošla je sito i rešeta da je nezrela, bre. Zrela je ona baš zbog toga, zato što je zrela se ovako ponašala. Nezrelo. Da je zrela ne bi dozvoljela ovakve stvari sebi. To je poenta. Ne, nego je prošla mnogo gore stvari u životu, ovo je za nju mačka. Ovo je njoj med i mlijeko. I pravi se samo nezrela i tako ako je razrela. Meni delo je kao da ona misli da će možda